mnogo emotivan dan, baš emotivan dan, jer poginulo je toliko nevinih i toliko dece, da kažem, koja nisu čak bila ni progovarila, ni prohodala, ni ništa. Zašto je važno da se sećam ovog dana? Pa, mnogo je važno da se sećam ovog dana, da nam se ne bi taj dan ponovio. To ne pamti niko. Takav genocid. To niko ne pamti. Niti se pamtit. Sam ovaj datum je veliki, veliki podsjetnik za sve nas. I jedna lekcija koju treba da učimo svake godine, a to je lekcija čovečnosti. I naravno, lekcija da ne smijemo da zaboravimo, lekcija da moramo da ponavljamo tu lekciju i da non stop znamo o tome. Važno je da sećemo ovaj, jer ovo je dan žalosti, stvarno. Mnogo je naroda poginulo, mnogo je naroda izgubilo život. Zašto? Za ništa, tako reći. To je bila neka politika, ratno stanje Bosne, od onake Jugoslavije, da se to napravi tako. To je stvarno jazuk. Bilo je ponosno biti Jugosloven. Nije važno koja nacija. Mi smo svi lijepo živeli, lijepo sve, ali tako mu je to bilo. I danas ta mržnja stoji dalje. Zbog našeg naroda, da se ne zaboravi šta je urađeno u prošlosti. Iako oni tvrde da nisu krivi bili, ali važno je zbog sećanja. Važno je zbog sećanja i uvek da se sećamo Larah Metelje svim tim što su poginuli. To ne mora se zaboraviti. To je naša dužnost da to održavamo kako treba i da obilazimo.